Mi u Vojvodini poslednjih 12 godina svakodnevno doživljavamo dosrbljavanje, pokušavamo da se izborimo za naciju, nastajanju, za Vojvođane, jer je to jedini način da se odbranimo od galopa srpskog nacionalizma. Ove reči predsjednice Nezavisnog društva novinara Vojvodine Ane Lalić-Hegediš izgovorene u Dubrovniku izazvale su lavinu reakcija u Srbiji. Ko dosrbljava Vojvodinu, a ko hoće da stvori novu naciju? To je naša tema ovoga jutra, a naše gošće su, jednu još čekamo, predsjednica Srpske stranke Zavetnici Milica Đurđević, nadamo se da će uskoro doći u naš program, i predsjednica Novosadskog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine Maja Mrnoštik. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro dan. Hvala vam mnogo što ste ovdje ovoga jutra. Evo, čekamo da druga gošća nam se pridruži svakog trenutka, a dok čekamo da pogledamo kako je to zapravo izgledalo u Dubrovniku. To je festival koji se zove Rebedu. Na njemu su između ostalog učestvovali i Aida Ćorović, Zoran Kesić, Feđa Štukan, Dragan Bursać. Pa hajde da vidimo šta je tamo zapravo rečeno. Jel vi kažete jednog dana ćemo i mi biti sređeni ko Hrvatska? Ili ste možda već? Potpuno pitaš pogrešnu osobu. Ja sebe još nikad ne doživljam da dolazim iz te Srbije i onda se uvek zbunim, ne znam kako da odgovorim, prvenstveno zato što mi insistiramo da je Vojvodina zaista Vojvodina. Mi se u Vojvodini pokušamo izboriti za naciju u nastajanju, a to je vojvođanska nacija, jer mislim da je to jedina stvar koja nas može spasiti od tog galopa srbijanskog nacionalizma i konstantnih pokušaja da se Vojvodina po Srbi dovoljno po meri i očekivanjima aktualne vlasti. Mi u Vojvodini bukvalno svaki dan svakodnevno doživljavamo izvesno dosrbljavanje i onda smo konstantno na meti tog dosrbljavanja, što tako što nam niču crkve, bukvalno kao trafike u svakom kvartu, i to naravno one crkve vizantijskog oblika i sve ove kako već dolikuje pravom pravoslavlju. Mi u Novom Sadu imamo na Trgu Republike spomenik kralja Petra. Znači, a misli se na onaj Trg Republike, ondašnje Republike. To je samo jedna od bizarija. Uvozimo izvesne političke migrante, odnosno dovode nam političke migrante, mi ih tako nazivamo, iz Republike Srpske, koji su dovoljno Srbi da nas uče srpstvu. Da, oni imaju malo i viška srpstva. Oni očigledno, tako da se to pretače, tako da Republika Srpska ima svoju Republiku Srpsku u Vojvodini. Da. Evo, dostigla mi i Milica. Dobro jutro i vama. Dobrodošli. Ne, na sve u redu. Nismo ni počeli razgovor. Pa evo, Majo. Kažite. Šta smo čuli? Šta ste vi, kako ste vi razumeli ove reči Ane Lalić-Hegediš? Ona je, dakle, predsjednica Nezavisnog društva novinara Vojvodine i govorila je o tom dosrbljavanju i o tome da u Vojvodini pokušavaju da se izbore sa tim galopom, kako ona kaže, srpskog nacionalizma, tako što pokušavaju da stvore vojvođansku naciju. Pa kako da vam kažem, vrlo je nezahvalno, tako da ja niti želim, niti mogu da komentarišem šta je Ana rekla. Pozovite nju u emisiju, pa nju pitate. Pozvali smo je, vidite, da, pozvali smo je. Bez obzira na to, ja samo mogu da branim pravo. Evo da kažem samo gledaocima, kad ste već to sad rekli, naravno da smo je pozvali. Pozvali smo Anu Lalić-Hegediš, ona je rekla da ne želi sad u ovom trenutku da gostuje, ne želi da bude u javnosti zbog pretnji koje je dobila posle učešća na tom festivalu. Ja to razumijem, to je njeno pravo, kao što je njeno pravo i pravo svake građanke i građana dosrbljavanje, evo da preciziram pitanje. Apsolutno, ne mogu da komentarišem ništa što je ona rekla u ovom kontekstu, jer ako ćemo tako, bilo bi fair možda da ste prikazali ceo snimak, a ne ovako izmontirane samo neke delove, tendencijozno napravljene, ali kao što sam rekla i na početku, apsolutno ne mogu niti želim da komentarišem šta je neko mislio time što je rekao. Ali vas pitam, postoji li dosrbljavanje Vojvodine? Ja to ne vidim tako. Ali morat ćete, kao što kažem, ili nekako doći do Ane ili pitati nekog drugog. Ono što je bitno ovde, nisu tu toliko bitni ni Ana, ni drugi novinari koje ste spomenjali nedavno u javnosti u relativno istom kontekstu, bitno je to da jedino što ja mogu da branim, ako tako mogu da kažem, to je pravo svih nas da slobodno govorimo. Ustavom Republike Srbije svima nama zagarantovano pravo na slobodan govor i na mišljenje, bez da zbog toga bilo ko bude izložen bilo kakvom linču, medijskom, ovakvom ili onakvom, i bilo kakvom govoru mržnje. Ako se neko sa nečim ne slaže, kao na primjer naša i vaša današnja sagovornica i ja, se u mnogo toga ne slažemo, ali to ne daje pravo ni njoj ni meni
da pretimo jedno drugom smrću ili da se vređamo. Postoje, ili bi bar trebalo da postoje institucije ove države koje se bavi time, ako neko smatra da je neko izrekao bilo šta neprimereno, ima sve, kako kažem, poluge na raspolaganju koje je naš zakon dozvoljao, krivične prijave ili tužilaštvo neka reaguje, ali zaista, sloboda govora ne sme biti upitna jer je zagarantovana Ustavom. Je li ovo u okvirima slobode govora što smo čuli u Dubrovniku? Sloboda govora je zagarantovana Ustavom, ali govoriti protiv Ustava, širiti versku, nacionalnu i rasnu netrpeljivost je kažnjivo, zabranjeno i nedostojno. Gospođa Lalić je pozvana u vašu emisiju i vi ste joj kao autor emisije na nacionalnoj frekvenciji dali priliku da ona možda dodatno pojasni svoje stavove i sagovornica je ovde pomenula da je istrgnut jedan deo iz konteksta i da je trebalo emitovati čitav prilog. Javnost je toliko potrešena onim što je rečeno u Dubrovniku i ovih nekoliko minuta je bilo previše. Možemo da zamislimo kako bismo reagovali i šta bismo sve čuli o Srbiji i srpskom narodu da je emitovan čitav prilog. Ona očito ne želi da gostuje na srpskim nacionalnim televizijama, ali se vrlo konforno osjeća kada ode u susednu Republiku Hrvatsku i na festivalu promocije mržnje prema srpskom narodu otvori dušu, ispovedi se i kaže da ona ne dolazi iz Srbije. Ja ću kao neko koji je građanin ove zemlje, ko poštuje Ustav i zakone Republike Srbije, građanka, da pozovem Anu Lalić da ukoliko smatra da ona ne dolazi iz Srbije, da vrati državljanstvo i da se odrekne srpskog pasoša. Pa neka zatraži pasoš i državljanstvo neke države koju poštuje i koju uvažava i smatra svojom. Vojvođanska nacija na njihovu žalost ne postoji. Njihova namera da od Vojvodine naprave novo žarište, da naprave novi konflikt. Ko su to oni, njihova namera? Pa ti koji promovišu Vojvođansku naciju, između ostalog Dinko Gruhonjić, Ana Lalić, Aida Ćorović, postojali su i određeni politički predstavnici u vašoj političkoj stranci koji su to radili, finansirali bilborde 2011. godine na kojima su građani pozivani da se izjasne kao Vojvođani, ali bez obzira na tu skupu, ja ću vas zamoliti samo da završim rečenicu. Gledajte, Vojvođanska nacija nikada nije postojala i neće postojati. Termin Vojvodina je skovan 1848. godine kada je proglašena Srpska Vojvodina. I to nisu moje političke tvrdnje, to su činjenice i to su enciklopedijski podaci. Dakle, Srpska Vojvodina ili Vojvodstvo Srbija je proglašeno 1848. godine. A koreni tog termina i tih tendencija dosežu na kraj 17. veka kada su se Srbi izborili u okviru Habsburgske monarhije za svoju autonomiju. Dakle, Ana Lalić želi da poništi istorijsku tekovinu borbe našeg naroda da bude autonoman, da bude svoj na svome, da ima svoja politička i građanska prava. Ti izlivi mržnje prema narodu u Republici Srpskoj i recimo na tome treba pridodati izjavu Dinka Gruhonjića koji kaže da je Republika Srpska rezervat fašista. Dakle, vi optužujete narod koji je milione izgubio u borbi protiv fašizma i nacizma da su fašisti. Etiketirate Banja Luku, etiketirate Republiku Srpsku, svoj narod u Republici Srpskoj koji nije došao da živi na teritoriji Republike Srbije zato što je tražio luksuz, nego zato što je tražio način da opstane i da ostane na ovim vekovnim prostorima srpskog naroda. Vi ih nazivate migrantima. Ne možete tražiti kada ja izlažem i ukazujem šta je ono šta je to što su oni rekli da ogradim vas kada vi to niste učinili. Imali ste savršenu priliku da se ogradite. Da li je dosavljavanje da se ograđujem? Da li je opasno? Vi smatrate niti naše partije niti moje. Smatrate li da je opasna ta teza o vojvođanskoj naciji o kojoj govori? Smatrate li da je opasna ta teza o vojvođanskoj naciji o kojoj govori Ana Lalić? Smatram da uopšte ne stoji, ako pitate mene lično ili stranku koju ja zastupam. Znači, vojvođanska nacija o tome se uopšte ne priča. I meni je, evo sad, hvala vam na toj... Mi ne pričamo, ja ne mogu tu drugo da komentarišem. Već 30 godina mi je stvarno muka da neko stalno nekoga plaši Vojvodinom, da neko nama, ovog puta pričamo u Ligi socijaldemokrata Vojvodine i Vojvođani, imputira tako nešto da smo mi separatisti, da smo mi neka strašila koja su protiv Srbije. Vojvodina je autonomna pokrajina Vojvodine u sastavu
države Srbije, Republike Srbije. Nigde mi ne idemo, niti hoćemo. A vi kažete onda nemojte da pričate, ili vi kažete i Ani Lalić nemojte da pričate o vojvođanskoj naciji? Ana Lalić i bilo ko drugi može da priča šta želi. Apsolutno. Nije moje niti da se ograđujem, niti da to podržavam. Mi imamo naš program, nigde to nećete vidjeti, ni u istupima naših predstavnika, naše stranke, niti u našem programu, niti mom lično, jer mi tako zaista ne mislimo. Ali samo da malo definišem još jednu stvar. Kada pričam o vojvođanskoj naciji, ja bih se tu vratila više, ovo što je Milica spomenula, na vojvođanski identitet. Pošto smo mi region gde u slozi vekovima živi 28 nacija, bez obzira kad je, ko i odakle došao, bez obzira na njihovu zavičajnu, versku, kulturološku, pa ako hoćete i političku opredeljenje. Jel vi dolazite, evo kad ona kaže ja ne dolazim iz te Srbije, jel vi dolazite iz Srbije? Apsolutno, apsolutno. Mislim, ja nemam drugu državu osim Srbije. Ja uvek volim to da kažem. U Bačkoj sam ja Novosađanka, u Vojvodini sam ja Bačvanka, u Srbiji sam Vojvođanka, ali van Srbije sam građanka Republike Srbije. Jer ne vidim, tu uopšte nema nikakvog spora. To se nama stalno zlonamerno imputira. Sad hvala vam na prilici da to i razjasnim. Znači, vojvođanska nacija ili vojvođanski identitet, kao što sam rekla, region Vojvodine, autonoma pokrajina Vojvodine, gde vekovima svi živimo u slozi, gde žive vredni, pošteni ljudi koji privređuju, čine 1/3 teritorije Srbije, isto tako 1/3 stanovništva Srbije živi u Vojvodini, a punimo budžet sa više od 1/3. Tu imate spoj različitih, kao što sam rekla, kultura i nacije. I ako imate najčešće mešovite brakove, pa sada ako osoba koja je recimo majka Srpkinja ili otac Mađar, ako ne može da se opredili, se ne osjeća samo Srbinom ili samo Mađarom, ima taj, pa ja bih rekla i privilegiju, luksus, da se osjeća pripadnikom tog regiona, odnosno vojvođaninom. Eto, tome se radi, nije o kakvoj vojvođanskoj naciji. Mi ovde smo pozvani da komentarišemo ono što je izrečeno u Dubrovniku. Koliko sam shvatila, treba da to podržimo ili da osudimo. Srpska javnost je najoštrije osudila ono što je izrečeno u Dubrovniku, pre svega zato što se ne radi o slobodi govora. Radi se, u tome prošlo se radi. Pre svega, uvređeni su svi pripadnici Srpske pravoslavne crkve. Znate, nečije pravo da bude uvređen nije protiv zakonita. Ako su oni prekršili zakon, izvolite vi podneti krivičnu prijavu. Čekajte, molim vas, širenje verske, rasne, nacionalne netrpeljivosti. Vi kažete da ćete srpske, ako za vas... Čekajte ovako, pre svega, ne bavim se tužakanjem na dnevnom nivou. Vidim da ni institucije nisu reagovali prema tome. Reagovat će, sasvim sigurno. Sasvim sigurno će reagovati. Suština je da ovde imamo zamenu teza, da generatori širenja nacionalne netrpeljivosti pokušavaju sada sebe da predstave kao žrtve. Jako je uvredljivo. Ja vas stvarno molim da završim. Pa nije tačno. Jeste tačno. Pa nije tačno. Ne možete vređati pripadnice... Pa to vi doživljavate kao... Može li se reći, može li neko danas da kaže da je protiv izgradnje džamije, a da ga neko ne osudi? Evo, na primjer. Da li bi Aida Ćorović usudila nekoga kad bi on rekao ili Ana Lalić, bilo ko? Pa pitajte Aida Ćorović, ja kada vam govorim ovdje šta je izrečeno, vi Ana Lalić ovako kaže, mi u Vojvodini bukvalno svaki dan doživljavamo izvesno dosrbljavanje, mi smo na meti tog dosrbljavanja bukvalno što tako što nam niču crkve kao trafike u svakom kvartu, i to crkve vizantijskog oblika, kako dolikuje pravoslavlju, mi sad ona objašnjava. Da sam shvatate vi da je to Aidino mišljenje. Ne, ne, ovo je Ana Lalić, ali i vi ste protiv izgradnje crkve na Limanu. A ne, opet zamena teza, opet zamena teza, apsolutno nismo. Mi smo samo protiv izgradnje bilo kog objekta na tom potezu gde urbanističkim planom nije predviđena izgradnja bilo čega. Čekajte, molim vas, Dinko Gruhonjić kaže da će srpske crkve da pretvara... Ma šta mene briga šta Dinko Gruhonjić kaže, to pitate njega. Ali može li to zaista da se kaže? Onda nemojte da učestvujete u emisiji ako ne želite da se izjasnite ovome što je rečeno. Da budete protiv izgradnje pravim imenom. Nemojte da se sada da se ponašamo nekorektno prema onima koji nas gledaju. Budite do kraja otvoreni i osudite ukoliko se sa tim ne slažete. Nije pravo na mišljenje pozvati na pretvaranje crkava u pubove. Dakle, to je uvreda. Molim vas, ako mogu da završim, zaista stvarno insistiram na tome da završim. Ako ne mogu da završim, onda vi meni ne date slobodu govora. Ja se ne slažem sa tim njegovim mišljenjima. Gde je moja sloboda govora? Ali on ima slobodu. Imate i vi, naravno. Ali dozvolite onda da kažem. Molim vas. Izvolite. Stvarno, ovo nisu naivne stvari. Javnost je jako uznemirena. Baš zato mi je stalo da govorimo istinu. Ako vam je stalo, onda samo saslušajte drugu stranu. Pošto ste uvek zagovornici dijaloga, ajte da taj dijalog bude dvosmerna ulica. Dinko Gruhonjić je crkvene obrede, znate kako nazvao? Svinjarijama. Predsednika Republike nazvao je psihopatom,
a podržao je Mila Đukanovića, za čije je vreme u Crnoj Gori svaka uvreda mnogo manjeg intenziteta krivično i prekršajno bila sankcionisana u Crnoj Gori. Ljudi su odlazili u zatvor i plaćali kazne. On je podržavao njegov diktatorski režim. Dinko Gruhonjić je, kao što sam rekla, Srbe u Republici Srpskoj nazvao političkim migrantima i Srbe optužio za podršku fašističkoj i nacističkoj ideologiji. Nema dileme da su oni otišli u Dubrovnik, da kažu da ne dolaze iz Srbije, nego iz Vojvodine, da su sve najgore izrekli o srpskom narodu, da su čak uputili i pretnje direktne smrću rukovodstvu Republike Srbije. Dakle, oni su izvršili krivično delo i tu nema govora o njihovom mišljenju i o njihovom stavu. Ja se time ne bavim, nikada se nisam bavila, nisam podnosila prijave ni protiv onih koji su mene vređali. Hvala vam što ste o tome informisali, ali to nije suština. Postoje ljudi koji će se time sasvim sigurno baviti, ali ja samo ovde hoću da kažem da je reč o podrivanju ustavnog poretka, da je reč o brutalnom vređanju srpskog naroda, srpske države i Srpske pravoslavne crkve. Šta bi bilo, evo samo vas pitam, da je bilo ko rekao, ne daj Bože da je to rekao, da će bilo koju džamiju ili katedralu da pretvori u pub. To je udar i na imovinu Srpske pravoslavne crkve. To je udar na sve vernike Srpske pravoslavne crkve. Na kraju krajeva, to je udar na pravni poredak ove zemlje. Kome pada na pamet da tako nešto radi? Dakle, u svakoj inicijativi protiv države Srbije, gde god se Srbija vređala, oni su učestvovali i prednjačili. Ono što govori Dinko Gruhonjić i Ana Lalić, ne govore o nama čak ni u Prištini, ni u Sarajevu, ni u Zagrebu. Dakle, oni su podigli lestvicu te kritike prema Srbiji. Na kraju krajeva to nije reč o kritici, to je reč o manifestaciji patološke mržnje. To je patološka mržnja prema zemlji iz koje dolazite i čiji hleb jedete. Dinko Gruhonjić je univerzitetski profesor. Dakle, on prima platu posredstvom poreskih obveznika Republike Srbije, a svoju zemlju ne poštuje i o njoj govori sve najgore. I dalje za njega važe zakoni ove zemlje kao i za vas, kao i za mene. Van granica Srbije. Pa očigledno ne važe. Ovo što ste vi iznali je vaše mišljenje. A vaše mišljenje. Ali da li sam ja nekoga uvredila? Ne mogu to da komentarišem šta su oni tačno rekli, šta su oni mislili. Morala bih s njima prvo da razgovaram. Jer vi ne znate šta misli Dinko koje sam imala. Ali ovo verujte, to je sve. Nikad ne bismo. Ja bih se više vratila na ono što ste pokušali isto da mi imputirate. Mislim da je važno da i to razjasnimo, jer primećujem tu tendenciju u javnosti, to je da smo mi ili građani Novog Sada ili građani Limana konkretno, pa ako hoćete... Protiv izgradnje crkve. Tako je, mi kao Vojvođani, Liga socijaldemokrata Vojvođani, svaki put, kao i ti građani Limana, tako i mi. To možete pročitati u njihovom zaključku, eventualno da ste se potrudili. Niko nije protiv izgradnje nikakve crkve. Niko nije protiv crkve. Niko nije ni protiv crkve, ni protiv vere, ni protiv verujućih, ni protiv neverujućih. Postoji nešto što se zove urbanistički plan. Samo bi malo u pubove da pretvarate. Jer pubovi su po urbanističkom planu, ali crkva nije po urbanističkom planu. Po urbanističkom planu zabranjena izgradnja bilo kakvih objekata. Taj potez je predviđen za sportsko-rekreativne sadržaje. Za pubove. 300 metara malo desno postoji sasvim lepo mesto gde se može izgraditi crkva. 5. marta tamo je napadnut fizički sveštenik. Izvinjam se samo da završim. Nekom smeta spomenik kralju Petru, molim vas. Ljudi koji žive na tom području Novog Sada, koji su organizovani mesne zajednice, sproveli su izbore, doneli su odluku da ne žele nikakav objekat, ni školu, ni vrtić, ni crkvu, ništa. Može malo dalje. Ako ćemo već oko toga, čak nije ni primereno da... Oni govore o svim crkvama u Vojvodini. Vi ste rekli ovako, već danima... Vi ste rekli, Majo, ja pričam o Limancima. Vi ste rekli ovo, Majo, već danima traje prava medijska hajka na sve one koji javno iskazuju svoje mišljenje, zagarantovano ustavnim zakonom, zahtevamo od gradonačelnika Novog Sada da se prekine sa kampanjom protiv građana koji se protive izgradnji crkve na Limanu. Da, zato što oni planiraju da izgrade crkvu, oni se protive objektu koji u ovom slučaju jeste crkva. Bilo kom drugom. Mi samo tražimo da gradska vlast koja je i donela i usvojila taj urbanistički plan, poštuje svoje odluke da se na tom mestu ne nalazi ništa. Je li govor mržnje kada neko kaže da će predsjednik Srbije biti mrtav kada se iđe sa vlasti? Može se protumačiti kao pretnja, ali vidim da je to baš govor mržnje. Ja nisam stručna to da tumačim. Postoje ljudi koji su stručni. Niti ste vi psihijatar da dajete dijagnozu bilo kome. Pa ja ne dajem dijagnoze, ali nisam ovdje da barasam činjenicama. Ja se tako ne bih nikada izrazila.
Ja ne podržavam bilo kakav agresivan govor u tom smislu, apsolutno. A kada je bilo ko od nas pozvao na bilo kakav, vi kažete što želi. Ako neko smatra da je to protiv zakona, ali zar nije obaveza svih nas u javnom prostoru da osudimo takav govor? Zar nije to naša obaveza? Zar nije vaša obaveza da osudite? Pa smatrate li vi? Kažem vam, nemam dovoljno podataka da bi mogla tačno... Nemate dovoljno podataka o Ani Lalić i Dinku Gruhonjiću. Pa nema konteksta. Ne, nego o onim konkretnim perjanicama stvaranje Vojvođanske. Republike Srpske. Kojima njima, molim vas, definiši to. Čekajte, ja govorim, pošto očigledno vi ne želite da govorite na zadatu temu, ja se obraćam onima koji su povode današnje emisije. Ovo što vi radite je propaganda, ja se samo kao advokat držim zakon. Vi ste advokat, a kažete da ovde ne prepoznajete direktnu pretnju smrću. Da li ja nišam tužilo? Ajde da vidimo izjavu. Dajte ja idu, molim vas, da vidimo tu izjavu, pa da vidimo da li može da se tu tumači ovako ili onako. Da. Evo, dok oni ne pripreme prilog. Ja samo hoću da kažem nešto u slovo odbrane naroda u Republici Srpskoj, jer sramotno je ova propaganda koja se vodi, ove kamenice koje se bacaju preko Drine. I to nije prvi put. To je radila i Austro-Ugarska imperija, nastojeći da odvoji ta dva plućna krila. Njima su krivi Srbi u Republici Srpskoj zato što su im pomrsili konce. Jer zahvaljujući srpskom narodu koji iz Republike Srpske krajine i Republike Srpske stigao na tle Vojvodine, oni nisu uspeli da sprovedu svoj plan o izdvajanju Vojvodine. Ko su to oni, izvinjam se? Dozvolite, molim vas. Ajde da vidimo izjavu. Oni razumem. Dajte da čujemo ovu izjavu. Ajde, da čujemo. Sećam i vidim jednu vrstu, pa sad kako god hoćete, upotrebit ću izraz kosmička pravda, uzmite koji god izraz da me prostore držite za reč, što Srbija prolazi sada ovaj pakao. Prosto zlo nekako izvrti krug, vrati se tamo odakle je pošlo i to je, mi sada gledamo nekako završetak metastaza koje su počele, to kancera koji je počeo 90. godina i jasno je potpuno, ti ljudi su toliko, u Srbiji se prosto Vučić i njegova klika, za njih se ne radi opstanku na vlasti. Oni znaju da to je opstanak u životu, to je biološki opstanak. Oni znaju da će biti mrtvi ili bar vrhuška onog trenutka kada padnu s vlasti. Na dan rođendana Aleksandra Vučića pre 4-5 dana je osvanuo neki grafit, nešto kao, kako ne veš to napisano, nešto tvoja, nešto bit ćeš žipa AV nekako velikim slovima, ili dok su tvoja deca, dok te pamte, sad parafraziram, naravno da je to džubre prekrečeno odmah. Eto. Ona nije rekla da će ga ona ubiti, nije pozivala. Pa nije rekla da će ga ona ubiti, rekla je da će ga... Ona misli da će se to tako... Pa ja kako da kažem, ja nisam tužac, neka ljudi kojima je to posao analiziraju da li ovde ima elemenata krivičnog dela. Ali zamislite, mi sad treba da komentarišemo izjave nekih drugih. Čekajte, nije ona rekla da će ga ona ubiti, to je vam, ja? To vam kažem, znači ona nije na taj način uputila njemu pretnje smrću. To je njeno mišljenje kako bi se to eventualno moglo završiti. Moglo se rešiti da mišljenje. Pa da, svako ima pravo da iznese svoje mišljenje i slobodno, ali nema pravo ni ona, čak i nakon ovakvog stava, nema ni ona pravo da trpi pretnje smrću. Nema pravo da trpi pretnje smrću niko. Tako je, tu se slažemo. Ali ajte da budemo onda realni. Ne može komentar na Facebooku nečiji da bude pretnja koja je egal kada u javnom prostoru neko pozove, ovo je doslovno poziv na ubistvo. Ovo je crtanje mete. Bilo kome, molim vas. Ali čekajte, ja ne tumačim. Ajte da budete minimalno objektivni. Ako tužilovci smatraju da ovdje ima elemenata krivičnog dela, neka pokrenu postupak protiv njih. Šta sad dalje mišljate? Meni je bitnije u kakvoj ćemo zemlji mi živjeti. Politička percepcija vam ne dozvoljava da budete, i da vam kažem, ova emisija je još jedna potvrda. Ova emisija je još jedna potvrda da vi, zbog vaše političke ostrašćenosti, govorim lično vama, zbog vaše političke ostrašćenosti, pa bilo je sasvim dovoljno da donesem određene zaključke, zbog vaše političke ostrašćenosti niste u stanju čak ni minimum objektivnosti da pokažete. Isto to bih ja mogla vama da kažem kad bi to bilo istinu. Da konstatujete da ovo jeste eksplicitna pretnja smrću. Niste u stanju da konstatujete da sve što je rečeno je uvreda na račun vernika Srpske pravoslavne crkve, koji očito na njihovu žalost žive u Vojvodini i predstavljaju većinsko stanovništvo u Vojvodini. I ne može da se zapati ideja vojvođanske nacije niti bilo kakvog separatizma u Vojvodini. Žao mi je, ali moram o tome da vas obavestim. Rezultati popisa pokazuju da i ta ideja propala. Postojala je tendencija
Naravno, dirigovana s polja. Žao vam je što su uvodini Srbi većinsko stanovništvo. Ne, žao mi je što vam je ideja propala, to vam kažem ironično. Ali zapravo, ne možete da negirate ono što su enciklopedijske činjenice. I ja vam sada ukazujem na genezu borbe našeg naroda. Kako mi treba da živimo u Vojvodini i u Novom Sadu. A kako treba da žive? Tako što neko vređa narod iz Republike Srpske i zove ih migrantima. Jo, milice, molim. Pa čekajte, pa to je rečeno. Kako mogu? Pa čekajte, sam ja to rekla. Ali pogledajte koliko ste ostrašćeni. Ostrašćeni ste kada govorite i polemišete sa mnom. A niste imali dovoljno dostojanstva i savesti da osudite ovo što je rečeno. Ja mogu da kažem da se ne slažem sa tim. Za vas sporan spomenik Kralju Petru u Novom Sadu. Šta vam smeta spomenik Kralju Petru? A kome da dignemo? Ademu Jašariju? A ko ste vi da dižete bilo što o Vojvodini u Novom Sadu? Ja nisam, nažalost. Apsolutno mi ne smeta. Pa ni meni ne smeta. Pa zašto bi mi smetao? Pa ne možete mi imputirati da mi nešto smeta što mi ne smeta. To je neko koji je radio na velikim stvarima i na velikom nacionalnom podahvatu. A o tome ja i pričam. Čekajte ovde. U kakvom nam je vreme? Ja ne mogu. Molim vas, pa ovde smo imali izjavu da je spomenik Kralju Petru glumac Lazaristovsku. Pa ne, ali ne želite to da osudite. Pa kako? Pa ne želite to da osudite. Vi ste mene pitali za moje mišljenje. Da li meni smeta? Vi jašete na sve što i oni misle. Pa zato što su to eklatantne činjenice. Zato što ste nosili transparente. Vojvodina Republika zajedno sa vašim tadašnjim koalicijonim partnerima Aleksandrom Odžićem. Koje sam ja pokazala Nenadu Čanku i rekla mu evo šta radite zajedno sa koalicijonim partnerom. Vojvodina Republika. Vojvodina naša dika biće opet Republika. To su vaše poruke. Vojvodina je deo Srbije. Vi imate kao i svi ostali pravno svoje mišljenje. Deo Srbije i građani u svakom slučaju ja mislim, složimo oko toga da je nedopustivo da bilo koga kaže da će biti mrtav i da će ga ubiti bilo ko. Vi kažete, njena nije rekla da će ga ubiti ona. Rekla je, ubit će ga neki njihovi saradnici. Neki egzekutori. Da će tako da završi. Ali to je stvar. Ne, ja to nikad tako ne bih rekla. Ne slažem se sa tim. Apsolutno nedopustivo. Ne biste rekli, ali niste osudili. Ali svako je, pa evo, idemo na pauzu. Ovo je promocija nasilja direktna. Vreme, a borimo se valjda svi protiv nasilja. Tako, vaše mišljenje na koje imate pravo svoje nasilje. Pitali smo gledalce 86% kaže da, 14% ne. Hvala vama što ste bili ovdje danas. Hvala.